Dobar dan, ovo je emisija koja počinje na jesen, a završit ćemo je tek kada nam dođe zima. Imamo dva sata da vidimo kako stoje stvari. Dobrodošli. U kakvim uslovima rade i sa kakvim se problemima suočavaju studenti i profesori Fakulteta inženjerskih nauka u Kragujevcu? Šta je to orijentiring i može li da postane obavezan sport u osnovnim školama već od sledeće godine? Nekada se prezivala Milenković, zvala se Jelica. Sada se preziva Greganović, a zove se Mama, za pola sata u našem studiju. Istine i zablude o vežbanju, to je tema naše fokus grupe. Da vidimo sada u kakvim uslovima rade naučni radnici u Srbiji i da li fakulteti svojim tehničkim kapacitetima uopšte mogu da prate razvoj tehnologije, da prate potrebe tržišta. To smo proveravali na Univerzitetu u Kragujevcu. Nedavno je najavljeno da će Fakultet inženjerskih nauka u tom gradu postati centar za razvoj informacionih tehnologija. U kakvim uslovima oni rade, to proverava Dane Ilić. Pozdrav Nataša iz Kragujevca, iz jednog od amfiteatara Fakulteta inženjerskih nauka. Ovaj fakultet nekada pod imenom Mašinski osnovan je 1960. godine, a dve godine kasnije dobio je svoju zgradu koju studenti danas nazivaju stara zgrada fakulteta. Od 62. godine do danas praktično nije bilo većih značajnijih ulaganja u infrastrukturu, dakle i u sam objekat, iako je umeđu vremenu fakultet dobio još nekoliko novih zgrada i to, kao i na većini fakulteta u Srbiji, u nekoj u određenoj meri otežava rad studentima, profesorima, ali i onim ljudima koji se bave naučno-istraživačkim radom. Međutim, kako prevazilaze probleme i da ima još svetlih i dobrih primera iz ove naučno-istraživačke ustanove, razgovaramo sa dekanom fakulteta, to je profesor dr. Dobrica Milovanović. Evo, rekli smo, zgrada fakulteta koja je stara više od pola veka je samo jedan od problema, ali u kojoj meri vam to otežava rad i kako se snalazite sa problemima? Pa mi funkcionišemo, da kažem, normalno. Naravno, shodno povećanom interesovanju za studije inženjerstva proteklih godina, upisujemo sve više studenata i stalo nam je da studenti imaju što bolji komfor i što bolje uslove za rad. Kako ste rekli, ta stara zgrada je stara 50 godina i mi u proteklih godina takođe pokušavamo iz svojih sredstava i naravno iz sredstava ministarstva da neke radove obavimo, a prilikom nedavne posete ministra smo dobili obećanje da će biti uslova da po osnovu konkursa za prethodno investiciono održavanje budemo potpomognuti sa drugim sredstvima. Naravno, mi želimo da i naša sredstva ulažemo i naši zaposleni su svesni da bez ulaganja nema boljih uslova, tako da su spremni da se odreknu nekih drugih sredstava kako bi to ulaganje dalo neke rezultate. Pre svega, najvažnije je da se uradi rekonstrukcija električnih instalacija i protivpožarne zaštite. Dugoročno gledano, vrlo nam je stalo da zgradu, staru zgradu, takozvani objekat D, uključimo u program energetske efikasnosti, što bi nam dovelo naravno kako uštedu u računima za grejanje, tako i poboljšan komfor studenata. Sve to zajedno vidite sami oko zgrade da se neki radovi obavljaju, jedan kontinuirani proces i mi zaista bez većih problema funkcionišemo, ali želimo da zatvorimo proces dobijanja upotrebne dozvole te zgrade koja nikad nije dobijena, tako da shodno zahtevima želimo da upravo tu zgradu umijemo kako bi uslovi studiranja bili što bolji. Dobra vest sa Fakulteta inženjerskih nauka. Kragujevac uskoro i ovo mesto ovde postaje zapravo, možemo da kažemo, i centar IT industrije, odnosno IT sektora u ovom inženjerskom smislu. Postoji akcioni plan, ovde već neki mladi ljudi koji vole ovu vrstu nauke već rade, dakle IT sektor i Kragujevac kao centar toga. Šta to znači? Pa da, u Kragujevcu ima nekoliko tih lokacija gde se mladi ljudi obrazuju u okviru IT sektora, to je naš fakultet, to je prirodno-matematički fakultet, to je visoka tehnička škola. U svakom slučaju, shodno akcionom planu vlade Republike Srbije, ministarstva nauke, prosvete i tehnološkog razvoja, imamo informacije da 15.000 nedostajućih radnih, odnosno radnih mesta koje čekaju ljude, a nedostaju kadrovi za ta radna mesta. Zbog toga je taj akcioni plan predvideo dupliranje upisne kvote za narednih 5 godina i svi smo mi bili upitani koliko možemo da povećavamo naše kapacitete. Naš fakultet je tu jedan od najmlađih u studijskom programu
računarska tehnika i softversko inženjerstvo, ali smo koliko prošle godine sa prvom generacijom videli koliko veliko interesovanje vlada. Mi smo izvestili ministarstvo da smo spremili da 50% povećamo naše upisne kvote i ovih dana upravo i raspisujemo nove konkurse za nove docente za oblast elektrotehnike i informacijnih tehnologija. Tako da želimo da se maksimalno uključimo, jer i sami naši profesori koji su nekada bili profesori mašinskog inženjerstva su se dugi niz godina bavili svim tim razvojnim stvarima u oblasti IT sektora, tako da postoji dobra podloga da ovde bude jedan dobar centar za školovanje tih ljudi, naravno sa velikom željom da oni ostaju u našoj zemlji, pa se nadamo da i ta primanja mogu biti privlačna u industriju u kojoj oni treba da radi, za koju se školuju. Hvala vam puno na ovom razgovoru, pratit ćemo kako se ta ideja razvija. Evo, Natoša, za kraj da kažemo da i Fakultet umetnosti i Fakultet jezika, Filološko-umetnički fakultet u Kragujevcu više od decenije nema svoju zgradu i on ima taj problem. Nastava se odvija na nekoliko lokacija. Uskoro čuli smo i taj problem će biti rešen. Toliko za ovo prvo uključenje iz Kragujevca. Hvala ti. Hvala ti. A ovo su oni dani kada su vesti iz sveta, zapravo prvi hedovi u Dnevniku, tako da je dobro da imamo Ivanu Miloradovića ovog jutra ovde. Ivana, da nam kaže kako stoje stvari. Pa, stoje loše, stoje stvari. Ubistvo ruskog ambasadora u Ankari je događaj koji zaista potresa svet, jer kada je ambasador Stevens ubijen u Tripoli, u Bengaziju, ne u Tripoli, u Libiji, to je ipak bilo u okviru terorističkog napada na celu ambasadu. Nije on bio jedina meta. Ovde je ambasador bio jasna meta i ono što je vrlo interesantno je, recimo, Russia Today, da pogledamo šta oni javljaju, pošto oni intervjuišu mase stručnjaka iz svih krajeva sveta. Intervjuisali su turskog ambasadora u Sjedinjenim državama koji je rekao da je ubistvo u Ankari kvantni skok u terorizmu. Dakle, da iz specijalnih policijskih snaga jedne zemlje neko se izdvoji i ciljano, profesionalno cilja, tačno diplomatu u samostalnoj akciji je vrsta terorizma koju još nismo videli. Sa druge strane, britanski Express i kasnije listovi širom planete porede ovo ubistvo, i to je ono što zabrinjava to poređenje, porede ovo ubistvo sa ubistvom Franca Ferdinanda u Sarajevu 14. godine. Naravno, oni ne porede Gavrila Principa, što mnogi od nas pogrešno čitaju, jer ne čitaju tekstove, već samo naslove. Oni porede situaciju u svetu i reakciju sveta na ubistvo ruskog ambasadora ili nedostatak reakcije zapadnog sveta. Porede sa nedostatkom reakcije, prve reakcije na ubistvo Franca Ferdinanda, i uopšte porede ekonomiju u svetu, porede odnos snaga u svetu, i to je zabrinjavajuće što... A porede li i rat koji je... Naravno, naravno, porede rat i porede, upravo se o tome i radi, da tako jedan događaj koji možda nije u prvom mahu delovao strašno, izazove prvi veliki svetski rat, ali evo, američki mediji na to odgovaraju da to poređenje apsolutno ne stoji. I interesantno, evo, u Washington Postu, znači, ubistvo Ankari nije 1914. Zaključak ovog teksta je veoma interesantan, a to je da ljudi 1914. nikada nisu doživjeli svetski rat. I da, naravno, nisu bili spremni, niti su bili svesni posledica koje takav rat može da ima, a danas, posle dva svetska rata, ljudi su i tekako svesni da svaki svetski rat bi verovatno bio kraj civilizacije kao takve. Tako da... Ako svest o ratu odlaže rat, može da spreči rat, onda su u pravu, ali... Ali, kažem, veoma velika polemika i poređenja ovog događaja sa ubistvom, atentatom u Sarajevu. Naravno, ponavljam da naši gledalci ne misle da se poredi Gavrilo Princip sa atentatorom u Ankari, već se poredi ono što dolazi posle. Da. Imamo dalje, dakle, Sergej Lavrov, je li tako? On je juče razgovarao se. Jeste, Sergej Lavrov je paralelno, Rusi su poslali forenzičar u Ankaru i oni se drže vrlo uzdržano, ali nastavljaju sa sirijskim
mirovnim procesom. Vladimir Putin i ceo vrh su rekli da je ovaj atentat zapravo cilj njegove bio urušavanje izbornog sirijskog mirovnog procesa. Juče su se sreli ministri spoljnih poslova Turske, Irana i Rusije u Moskvi, posle čega je Sergej Lavrov razgovarao i sa američkim kolegom Johnom Kerryjem. A pošto Turska je rekla da policajac koji je pucao u ruskog ambasadora pripada gulenistima, Abdullah Gul je salafistički sveštenik koji je u samoizabranom izgnanstvu u Sjedinjene Američke Države, na taj način su se Vašington našao posredno prozvanim. Pa da vidimo kako je State Department sinoć odgovorio. Državni sekretar je u razgovoru sa šefom ruske diplomatije izrazio zabrinutost zbog nekih izjava koje stižu iz Turske, a tiču se navodnog američkog učešća ili podrške namerne ili nenamerne ovom neizrecivo užasnom ubistvu, a sve zbog boravka gospodina Gulena u Sjedinjenim Državama. Takve tvrdnje su smešne i apsolutno lažne. Da, dakle, ograđuju se, da, dobro. Ali ova dva događaja, to jest u istom danu se desilo i ubistvo ambasadora i napad u Berlinu. Juče su komemoracije širom Nemačke održane, ali kako tebi izgleda? Je li Nemačka duboko pojeli podeljenija nego ikada? Vrlo je, kad smo već kod simbolike i sarajevskog atentata, druga simbolika je da je recimo Angela Merkel sinoć bila na komemoraciji u crkvi Kajzera Wilhelma u Berlinu. To je inače čuveni kolodvor Zoo. Možda se ljudi sećaju knjige Mi djece s kolodvora Zoo. Znači, to je nekadašnji zapadni Berlin, vrlo blizu berlinskog nekadašnjih zida. I ova crkva podseća na cara Wilhelma kada je Nemačka bila užasno podeljena država između levice i desnice. Nemačka par meseci pred izbore ili 9 meseci pred izbore zaista nikada nije podeljenija. Alternativa za Nemačku ekstremno desna je prešla 10% popularnosti već sada. Ovaj atentat je gurno iznad 10% popularnosti. Ali ono što posebno zabrinjava je da kancelarka Merkel nema podršku u redovima sestrinske stranke, to je Bavarska socijaldemokratska unija, to jest Hrišćansko-socijalna unija. I da vidimo šta je Horst Seehofer, lider te stranke, poručio kancelarki Merkel. Zbog žrtava, svih pogođenih ovim napadom i celog stanovništva, dužni smo da preispitamo i promenimo imigracionu i socijalnu politiku. I šta sad ovo znači? To znači da praktično ona ostaje sama u političkom spektru manje više. Ovo je inače izjava data prilikom minuta ćutanja u bavarskoj vladi. U Bavarskoj demohrišćanska unija kancelarke Merkel nema većinu, nema ni približno. Ovo je partija gospodina Seehofera, je dominantna partija, to je mnogo dešnja partija nego partija Angele Merkel. Bavarska je uvijek bila mnogo dešnja od ostatka Nemačke. Tako da praktično na taj način Bavarci prelaze manje više nezvanično u tabor alternative za Nemačku, odlaze mnogo dešnje, potpuno anti-imigrantski i vidjet ćemo kako će se dalje situacija odvijati. Još jedan ovakav napad bi mogao da zapečati sudbinu Angele Merkel na sledećim izborima, ali svakako otežava situaciju i otežava situaciju, i u tome videli smo u ovim snimcima da muslimanska zajednica u Berlinu je izašla da pruži solidarnost sa žrtvama, da bi jasno i vidljivo pokazala da nije na strani ljudi koji vrše terorističke činove, ali da li će to biti dovoljno? Da li će to biti dovoljno da smiri strasti? Sad, malo o strahu od terorizma. Evropa, dakle, živi godinama u tom strahu koji se samo pojačava. Šta sad posle? Prave se analize 45 godina. Da pogledamo mapu, 45 godina terorizma u Evropi. Evo, vidimo koja su žarišta. Svi napadi su zabeleženi od 1970. do 2015. Vidimo da je Kavkaz, istočna Ukrajina, Severna Irska, Kosovo i Baskija su zapravo žarišta glavna, i Pariz.
Rumunija deluje bezbedno. Rumunija deluje dosta bezbedno, kao i Korzika, koliko vidim. Ne Korzika, nego Sardinije, izvinjavam se. Ali vrlo interesantno da svi ovi napadi, ova, da kažem, crvena polja koje su uveli u terorističke napade, su ipak neka posljedica ratnog stanja. Istočna Ukrajina, Kavkaz, Kosovo. A vidimo Zapadnu Evropu kao jedan skup tačaka gde su zaista izvršeni teroristički napadi. Tako da ono što je zanimljivo da ukupan broj terorističkih napada ne raste. Donald Trump je potvrđena mu je pobjeda. Jeste, koleđ elektora ili electoral koleđ se izvanično sastoji i potvrdio da je on budući predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, a New York Times tim povodom poziva da se preispita ceo sistem i da se ukine elektorski koleđ s obzirom da je Hillary Clinton osvojila 2,8 miliona više glasova od Donalda Trumpa, a on pobedio na izborima. Meni se čini iz svega što vidim da taj pritisak neoliberala u Americi za sada ne urađa plodom i da ćemo elektorske koleđe još dugo gledati. Hillary kaže da je Donald Trump pobedio zahvaljujući lažnim vestima, ali lažni vesti ima širom sveta, ali tako ti nam da uzmeš? Nažalost ima. U Egiptu su juče vlasti uhapsile roditelje i prijatelje jedne devojčice, da pogledamo taj video, koji su autori ovih slika koje su navodno dete koje pati u Alepu, a u stvari su to iskonstruisane fotografije na jednom, u jednom delu blizu Kaira. Oni su sada u zatvoru i samo ovo svedoči kolika je propagandna borba koja se vodi oko Sirije i u Siriji. Ivana, ti znaš da za sat i 24 minuta počinje zima. Tako da daj nam, molim te, na kraju da nas neki dobar recept za zagrevanje o kome se u svetu priča. Pa sudeći prema Instagramu gde je svaka druga slika ovaj recept, znači glavni recept ove zime je pomešati toplu čokoladu sa vinom i na sve to dodati i šlag. Evo da pogledamo. Meni to deluje kao šećerno alkoholna atomska bomba koju treba preživeti. Ali svi koji su probali su oduševljeni, tako da na internetu možete jedno 2000 primjera i recepta pronaći. Bolje nego ovi Rusi što su pili losion za... Znatno bolje. Hvala ti, Ivana, vidimo se narednih dana. A danas u Nazdravlju pričamo o projektu vlade Srbije Bebo, dobrodošla na svet. Zašto je elektronsko prijavljivanje bebe izazvalo baš toliko interesovanje roditelja i zašto o njemu mame i tate pričaju sa osmehom na licu, zna naša Ivana Božević. Da bi prijavili bebu, mame i tate u Srbiji više ne moraju da prikupljaju brojne papire i obilaze šaltere. Potrebno je samo da se dogovore o njenom imenu, a ostalo rade zaposleni u porodilištima. To je omogućio projekat Bebo, dobrodošla na svet. Zajedno sa administratorom popune administrativne podatke u aplikaciji koja već postoji instalirana kod nas. Mi povučemo neke podatke koje postoje u bazi matične evidencije i na osnovu toga sačinimo prijavu rođenja koju potpišu i roditelj i naš administrativni radnik koja tada ide u opštinu. Elektronsko prijavljivanje beba u Klinici za ginekologiju i akušerstvo Narodni front počelo je u avgustu. Do sada je prijavljeno 1800 beba, a među njima je i Helena Adamović. Trči tamo, vamo, ovako se odjednom završiš i mnogo znači to. Projekat se sprovodi i u porodilištima u Kragujevcu i Jagodini. Sada je mnogo lakše. Znači sve završimo ovde i to je to. Mnogo je jednostavnije i mnogo je bolje i lakše. Do sada si morao da ideš po opštini, da juriš, čekaš u redove, plaćaš takse i čekaš da ti stignu papiri. Ovako si u bolnici, dok si u bolnici, kući te čekaju papiri. Ja sam prezadovoljan uslugom ovom koju mi trenutno prezentuje se s ovim ličnim podacima za dete i za dokumenta što treba da se urade ovde. Ne mora da jurimo nigde, sve na jedno mesto. I to su razlozi zašto se većina roditelja odlučuje za elektronsko prijavljivanje beba. Od kako su počele ove elektronske prijave matičaru, niko nije tražio da ide u opštinu da prijavljuje bebu. Mahom to završimo ovde, tako da dogovorimo se da to bude u određenom vremenskom periodu. Ovog
Kliničkom centru Kragujevac sistem ili projekat Dobrodošla bebo na svet funkcioniše od 21. juna ove tekuće godine i do sada je ukupno upisano 1357 beba ovim načinom. Projekat je zaživeo i u jedinom privatnom porodilištu. Sve mame koje su se tek porodile, posebno carskim rezom, znaju koliko treba da se žena oporavi posle svega ovoga. Tako da meni stvarno ovo mnogo olakšava celu situaciju i prijavu bebe. Naše porodilište zaista zadovoljava sve najviše evropske standarde. Ovo je samo još jedan dodatak zato što morate priznati da usluga nije kompletna, čak i ako ta postporođena briga i nega majke i deteta, kada pacijenti odu kući, jednostavno sam taj birokratski korak jednostavno ostavlja još taj neki utisak nekompletnosti, a sada je to rešeno. Ukupan broj prijava koje su do sada poslate elektronskim putem iz bolnica je 18.879. Na ovaj način roditelji štede vreme, ali i novac, ocenjuju u nadležnim ministarstvima. Ovo je jedan mislim, od sjajnih servisa koji je mladim bračnim parovima skratio mnoge časove čekanja u opštinama MUP-u i u socijalnom osiguranju. Sad zamislite koliko je to ušteđenih časova roditeljima, a i sa druge strane i finansijske uštede nisu beznačajne. Mi smo merili čak određene uštede za određene usluge i roditeljima ostaje nekoliko hiljada dinara u džepu upravo zato što više ne moraju da pribavljaju dokumenta, nego su državni organi i lokalne samouprave u obavezi da razmenjuju te podatke koje već posjeduju u svojim evidencijama. Ja bih na samom startu istakao jednu izuzetno dobru ostvarenu saradnju između Ministarstva zdravlja i Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, jer upravo ovom zajedničkom aktivnošću od dva ministarstva uspeli smo praktično da ovaj projekat podignemo praktično na jedan izuzetno visok kvalitetan nivo. Kada su majke najranjivije, mi praktično sa jednim vrlo, vrlo kratkim intervjuom uspevamo da zaokružimo sve validne podatke koji su neophodni da izlaskom iz porodilišta one za svoju decu već dobiju zdravstvene knjižice, izvod iz matične knjige rođenih. Projekat Bebo dobrodošla na svet zaživeo je u 51 porodilištu. Od 1. januara 2017. godine sva porodilišta biće deo ovog projekta. Šta je to orijentiring i može li da postane obavezan sport u osnovnim školama u Srbiji već od sledeće godine? Orijentirci tvrde da njihov sport obuhvata mnogo od onoga što se uči u školi, a evo kako su to objasnili Ani Šuvali i Pešić. Reprezentativce u orijentiringu ne plaši zima. Da ih kalendar i vremenske prilike brinu, ne bi osvajali medalje zlatne, srebrne, bronzane. I to na svim važnim regionalnim takmičenjima. Malo je nedostajalo i za evropsko priznanje. Sedmo mesto na evropskom prvenstvu gde je bilo 100 takmičara i eto, falio još 4 sekunde do postolja, zato što 6 prvih mesta su na postolju. To je jedno najbolji srpski rezultat, zato što je pre toga bilo 36. mesto najbolji plasman. Zlato su još dve devojke u štafeti na prvenstvu jugoistočne Evrope i bronzu na dugoj distanci. To je jedan od retkih sportova gde, znači, te pored fizičke spremnosti treba izuzetna mentalna spremnost da u svakom trenutku odlučiš kako ćeš i šta ćeš da uradiš na svojoj trci. Najlepše je taj sam boravak u prirodi, druženje. To je i najčešći argument koji se čuje kod orijentiraca zašto ovaj sport treba da se bar jednom proba. Oni koji ne biju pohod na medalje, već da samo amaterski treniraju, prvo treba da nabave kompas i kartu. Ovaj sport na početku nije težak, a ni skup. Kada imate kartu i kompas, onda možete da radite raznolike tipove treninga. Možete da koristite samo reljef, možete da koristite samo zgrade, možete da koristite samo puteve, šta god vam padne na pamet. Kada sami trenirate, ne postavljate zastavice. Orijentišete se uz pomoć prepoznatljivih simbola. Preporučuje se kreativnim osobama, a deca mogu da treniraju od 9. ili 10. godine. Interesantan je kada ste u punoj snazi zato što tada postižete vrhunske rezultate i svoje najbolje rezultate u skladu sa svojim psihofizičkim sposobnostima. Ali orijentiring je sport koji se preporučuje i u trećem dobu, čak i takmičarski. Najstarija kategorija na svetskom orijentarskom je 95, M95. Znači to su muškarci iznad 95 godina starosti. I ima ih.
U Srbiji postoji više od 20 klubova. Reprezentacija broji 450 takmičara. Rezultati u poslednje dve godine su najbolji od sredine prošlog veka kada su u Srbiji održana prva takmičenja. Da bi ovi takmičari koji su trenutno aktualni bili bolji, moramo da odlazimo češće na neke kampove u inostranstvo. Znači moramo da imamo i više, da kažem, nekih kampova i u Srbiji. Opet, treba da se crta novih karata. Nedostaje i veća baza takmičara, ali orijentirci su po prirodi optimistički orijentisani. Ali mislim da danas iz godine u godinu ipak počinje se polako, taj broj povećava i na našu veliku radost, pre svega u pionirskim i tim mlađim kategorijama, ove godine reći imamo rekordan broj u tim kategorijama dece u odnosu na prethodnih recimo 10 godina. Nadaju se da će ih biti i još više. Zato od prošle godine sva deca koja žele mogu na pravom terenu da probaju kako se snalaze. Ako ne ranije, a onda 11. maja na Svetski dan orijentiringa. Na prvom prošle godine snalaženje sa mapom i kompasom u trku probalo je 6000 mališana. Sreća živi u malim stvarima koje čine život velikim, kaže naša gošća. Ona je od svakodnevnih sitnica napravila velike mudrosti. Ona je Jelica Greganović i sada ćemo malo da mudrujemo o životu, njegovoj lepoti i o lepoti roditeljstva. Pisanje i čitanje su njene najveće ljubavi. Jelica Greganović rođena je 64. godine, a od svoje 20. bavi se novinarstvom. Iako je to nije bio prvobitni plan, kao studentkinja prava, na nagovor najbolje drugarice Gorice Nešović kročila je u redakciju emisije Ritam srca. Od tog trenutka radio postaje njena pasija. Jelica je jedan od osnivača radija B92 i prva urednica njegove informativne redakcije. Trenutno radi na Radio Laguni. U svojoj novinarskoj karijeri dugoj tri decenije pisala je za brojne dnevne i nedeljne novine. Osim toga, njen blog o sitnicama iz svakodnevnog života, ali i prilikama o kojima svako može da se pronađe, jedan je od najčitanijih u Srbiji. Umešnost u pisanju pretočila je u knjigu. Objavila je 5 zbirki kratkih humorističkih priča. Priči nikada kraja, samo da ti kažem, od reči do reči, ispod sedmog neba, ljubav i druge sitnice i osmeh za svaki dan. Kao i knjigu za decu Mravac mrav. Ovih dana izašla je njena nova knjiga Zovem se mama. Veruje da osmeh i knjige čine ljude boljima. Pa, dobrodošla. Pa, hvala na pozivu, bolje vas našla. Kako stoje stvari kod tebe? Odlično stoje stvari. A uvek? Evo, malče sam se hvalila, da. Sa novom knjigom iznenađujuće dobro stoje stvari. Ne, ovo nije iznenađujuće, ja nisam to nikada ni čula da se desilo. Knjiga je u četvrtak još nije ni postojala, je li tako? Ne, knjiga je počela da postoji u sredu uveče. Da, ukazala nam se u sredu uveče. U četvrtak je knjiga razvožena po knjižarama, pošto ja to jako pozdravljam, to što Laguna ne počinje da prodaje knjige u Beogradu, nego se prvo sve knjižare u Srbiji snabdaju knjigama, e onda počinje. Onda Beograd na kraju, jel? Ne, Beograd počinje istovremeno u svim gradovima i tako je u petak počela knjiga da se prodaje. U ponedeljak mi je javljeno iz Lagune da drugo izdanje ide napolje, da. U roku od jednog vikenda. Je bilo prilično veliko, 3000, ali dobro, to je baš veliki kompliment. Dobro, do kraja godine imat ćeš možda još i 10 izdanja. Iz tvojih usta, u čitalačke uši. E sad, knjiga se zove Zovem se mama, ali ono kako što sugerišeš ovdje, to je neka super mama. Sve su mame super mame. Svarno? Jesu, sigurno. Da, ne osjećamo se često tako. Zato nam možda i tražimo ovdje u knjigama potvrdu. Koja mama? Lotus mama ili kobra mama? Ja sam kobra mama. Ja skačem za čašama, za decom, za svim. Malo se lečim od toga. I tako da sad kad uđem u restoran, ne znam, par, kafić, negde pogledam gde su dece i sednem što dalje. Ne zato što ne volim decu, nego zato što ću na kraju ja juriti tuđu decu naokolo, što opet ne znam da li ljudima prija. Lotus mame su one mirne mame. Da, to su one mame što dođu u goste, piju kafu, deca jedu pikavce. Jesu i one super? Ma, i one su super. Ma, sve mame su super. A kobra mame su one što skaču i ne daju. Naravno. Da se ne daje Bože nešto dogodi, jel tako? I sad, jako ti je vrlo duhovita knjiga. Hvala. O svemu onome što smo proživjeli dok smo imali bebe. A šta je tvoja namera bila sa ovim pričama da uradiš?
Ja pre svega nisam htela da delim savete, pošto mislim da je to vrlo nezahvalno i mislim da se roditelji dovoljno naslušaju savete od onog trenutka kada izađe, još u bolnici kreću savete i onda se nastavljaju. I obično su ti saveti, naročito kada stižu od starije generacije, otprilike takvi kao da pravim čudom vi imate to dete. Dakle, razdelio se jednoćelijski organizam, šta ćete vi s tim detetom? Kao bolje da niko ne zna. I tu već roditelji postaju nesigurni. Ja znam kako sam ja bila nesigurna. Jeste činjenica da za sve stvari koje radite u životu, vi morate da imate neke ocene, potpise, pečate, dozvole, nešto. Samo vam dete daju i pošalju vas kući. I naravno da se onda ljudi osjećaju nesigurni. I uopšte nema veze koliko imaju godina. Da li su dobili dete sa 18, sa 35 ili sad sve kasnije. Jednostavno je to živ čovek i većeg odgovornosti nema. Pa čekaj, jesmo li mi od toga napravili nešto, neku nauku? Dakle, jesu li naše babe bile tako nesigurne kad rode šestoro dece? Misliš da jesu ili su radile po prirodi? Svi mi radimo u stvari po prirodi. Na kraju, od svih tih saveta, od svega što pročitamo, mi se ipak vratimo prirodi. Jer to je prosto isko. Pa naravno. Pa to šta nas je uplašilo? Da, ali znam si kako su bile uplašene babe, to što kažeš, kojim u svakoj porodici u Srbiji umrlo bar jedno dete. Dakle, pre 100 godina nema porodice koja nije izgubila jedno ili dvoje dece. To bi danas bio strašan skandal i treba da bude. Ali mi učimo usput. I zbog toga je ono prvo dete, na njemu vežbamo. Na drugom nam je već lakše, tu utvrđujemo gradivo, a treće je čista poezija. Dakle, tu više niko ne skače kao nenormala na kolevku, kad je zaplakalo, ne gleda svaku tačkicu na detetu. Dakle, sve se tu polako spusti. Naravno, kao i kod svih drugih stvari je potrebno iskustvo, ali jedno je iskustvo baratanja sa ovom čašom, a drugo baratanje sa živim čovekom. U ovoj knjizi pričaš o stvarima, svakodnevnim stvarima, dakle, od toga koliko si vapila za kupatilom. Tako je. Do toga kako si čekala koje će ime, koju će reč tvoje troje dece da izgovore prvu. Ali meni je zapravo tužna knjiga. Jer knjiga zapravo svako poglavlje... Zato je malo nežno-setna. Da, zato što se završava sa trenutnim stanjem kad deca su... Više nisu deca i više nisu u toj kući. Knjiga se završava rečju trep. Postoji reč trep umjesto reči kraj, koja se obično nalazi na kraju knjige. Zbog toga što ja stvarno mislim da deca rastu u našim treptajima i rastu bez pitanja. I da vreme između onog trenutka kad pogledate dete, kad vam ga donesu ili kada je pored vas u porodilištu, do onog trenutka kad mu neko da fakultetsku diplomu, vozačku dozvolu, što je za mene potpuno skandal, za mene to još uvek beba. Dakle, to stvarno prolazi u treptajima. Jedino je problem u tome što dok dete raste, vam se čini da nikada porasti neće. Da samo vašem detetu nikad zubi neće da porastu. Svi će da sva deca imaju zube, vaše dete će da bude krezavo. Ako nema kosu, još gore, prohodati neće takođe, progovoriti tek neće. I onda su neke faze za koje se vama čini da to kraja nema. Upravo zbog toga ova knjiga nema hronološki poređene priče, baš zbog toga što znam do koje mere su roditelji zasićeni u fazom u kojoj se upravo nalazi njihovo dete. Zbog toga su ovde priče, recimo priča o tek rođenoj bebi, pa priča o bebi koja je dobila fakultetsku diplomu ili vozačku dozvolu, pa priča o maturi, o tome kako dete uči da hoda ili da priča. Da, ali gotovo svaka priča se završava sa trenutkom kada ta deca više nisu tu. I sa osjećajem, evo, roditelji ne bi trebalo da trepću, jer mladunci rastu u treptajima i to bez pitanja, tako se završava. I da li je tvoje pisanje ove knjige zapravo bio jedan intimni pokušaj da ponovo proživiš dane kad si imala tri male bebe i čeznula za kupatilo? Ja to stalno radim, a zapravo jedino što sam ja htela da poručim bez namere, zaista da savjetujem, je ljudima da uživaju. I da uživaju svakom trenutku života njihovog deteta pre nego što se pretvori nekim čudom u odraslo biće. Jer to je toliko lepo, zaista, i toliko lep deo života koji je prosto nezaboravan. Mene pitaju često kao, pa kako to nisi zaboravila? Ja verujem da to niko ne zaboravlja. Samo treba da sedne i da se seti i vratit će se sve ono što vam se čini i ružno i lepo da ste zaboravili. Sve ono čega ste se plašili i što vam je bilo prosto predivno.
Ja recimo dan danas imam u glavi, danas dolazi moj sin, najmanji sin iz Barcelone sa dva druga, mislim, to ranije dolazi iz Peskovnika obično. I sad ja kad njega čekam, ono što mi padne na pamet je kako kada je bio mali i krenuo u osnovnu školu, jednom trenutku sam ga zatekla ispred ogledala jedne subote ujutru kako se sređuje. Kažem, gde si pošao, pošto on obično ide na futbol, pa stvarno nije potrebno toliko sređivanje. Idem u biblioteku. I onda smo svi istrčali na balkon da gledamo kako ide u biblioteku. Tamo ga je čekala mala komšinica koji su za tu priliku vezali dve mašne. I onda su se oni uhvatili za ruke i išli u biblioteku. Ja dan danas imam tu sliku u glavi. Mali koraci odrastanja, koje je neminovno. Zanimljivo, pošto si ovdje izložila njihove živote, onako na izvolte, zanima me šta njih troje kažu kad su pročitali knjigu. Oni nemaju problem sa pričama o sebi. Oni ih čak i vole, što je meni jako drago. Ali najdraže od svega mi je to da prihvataju humor, da su naučili, ako to može da se nauči, da budu duhoviti. Verujem da je razlog i to što se ja u svojim pričama prvo podsmevam sebi, pa onda drugima, jer u stvari nemate kredibilitet da se smejete drugima ako ne pokažete da umete da se nasmejete prvo sebi. Tako da oni naravno celu tu igru prihvataju jer znaju da makoliko se smejala njima, najviše ću se nasmejati sebi. Moj sin se vrlo smejao, pošto sam ja iskoristila priliku, mame imaju malo manje vremena za čitanje, i čitala sam mu na uspavljivanju i bilo mu je jako smiješno. Može li to da bude i dobar način da mame ne baš sad sva poglavlja? Naravno. Ali da čitaju deci, žele li naša deca da čuju šta smo mi sve prolazile dok smo njih pretvarale u dečaki i devojčice? Meni su se javljala deca za koje moje knjige uopšte nisu pisane. Sve mi ove jedne knjige Mravac mrav koje su stvarno malu decu. Meni su se javljala deca stara 9 godina, 10 godina, 12 godina koje čitaju moje knjige. I to ne tu roditeljsku, nego ove koje su šarenih priča. Ja sam zaista bila ono, čekaj malo, to je protivnička ekipa, zašto oni čitaju? I beskreno su se zabavljali. Pa sam onda mislila, dobro, pa neka čitaju. Ako im samo neka čitaju, treba čitati, mislim, na početku treba čitati bilo šta, onda treba uživati u čitanju i birati. Sa malim filtriranjem, dakle, tvoja knjiga može da bude to dobro štivo, sem dobro. Ali teme koje obrađuješ jesu i to kako su tvoje deca naučila toleranciju. Da, izvini, priča, mesec se zove Sebastijan. To mi se čak javilo par nastavnica koje su mi rekli da su tu priču čitale u razredima, pričamo o osnovnoj školi, i dali mi jako, jako veliki kompliment da zapravo ta priča je najbolji oblik inkluzije, preporučivanja inkluzije koju su oni dobile u ruke, jer su deca mnogo više razumela o čemu se tu zapravo radi i priča. Da, ja vrlo poučna i lepa, divna, ali postoji nešto također genijalno. Dala si predlog da se uvede seksualno vaspitanje za roditelje kada dobiju malo decu, da se sete šta to beše. Naravno. Jeste, naravno. Pa mislim, to svi znamo da su deca najbolja kontracepcija. Dakle, bez tabua. Ovdje pišeš, dobro, ako nema vremena za kupatilo, ako mame nemaju vremena da vode ljubav sa tatama, imaju li mame vremena za čitanje? Mame imaju vremena zapravo za čitanje. Kako? Ja recimo čitam svuda. Ja hvatam sebe. Recimo, jedino gde sam shvatila da ne mogu da čitam je peglanje. I to je opasno, to stvarno nije u redu. Ali, na primjer, može da se kuva pekmez i da se čita. Dobro, sudovi to isto ne ide. Ali ja neki put čak sebe hvatam kako slažem sudove u mašinu i čitam. Tako da, ja sam najviše uživala kad su oni bili bebe, pa ih onda uspavljujem. I onda čitam, dok su bili sasvim mali, pa nisu shvatili, onda ja malo pevam u spavanku, malo čitam u sebi, malo opet u spavanku. Tako da, mislim da mame, ako hoće, mame mogu svuda da čitaju. Da, deca rastu, a da ne vide svoje roditelje da čitaju knjige ni na trenutku. Jeste. Dobro, ali deca su opaka sorta. Sin moje drugarica, koja jako voli da čita, koja se trudi oko sve, je došao i donio domaći pismeni zadatak na temu šta je tvoja mama. I on je odgovorio, moja mama je peglerka. Žena je pala u nesvest. Kako, zašto ja? Pa kao misli, on kad prođe, on vidi pegla, dakle... Onda ja nijem urlo da objašnjam, znaš, ja sam završila tu školu, taj fakultet, u redu je kao. Dobro je, pegler. A šta tvoja deca kažu, šta si ti? Pošto, ne znam da li na blogu se pojavio čak jedan tekst, na internetu se pojavio jedan tekst
zašto sve mame treba da čitaju Jelicu Greganović? Jesi li znala za to? Da, neko mi je javio za to, jeste. Zašto je obavezno štivo? Pa, postaješ li ti polako guru nekog modernog roditeljstva? To je napisala Jelena Kovinčić. Ja se trudim da ne budem guru. Ja u stvari, meni bi bilo jako drago kada bi roditelji više pažnje obraćali ili shvatili da treba više pažnje da obraćaju na taj jako, jako kratki period kada su im deca, pre nego što porastu. Ja bih samo da im kažem da u tome treba uživati. Treba uživati u onoj meri u kojoj treba uživati u životu svakako, u svim njegovim sitnicama. Deca nisu sitnice, možda jesu stvari koje se dešavaju sa njima, ali onda kada prođe vreme shvatite da ni to nisu sitnice. Do tih sitnica zapravo nastaju ljudi. To je ono na čemu oni rastu i od čega rastu. Imam osjećaj da mladi roditelji nikada nisu bili umorniji. Da to što ti kažeš uživajte sa svojom decom, da, ali može li mladi roditelj koji radi do 6, pa posle ima druge obaveze, može li on da uživa? Ima li on kad da uživa u odrastanju svoje dece? Stres je privilegija modernog čoveka. Me samo zanima kako je izgledalo, koliko je hladno kad vam bio čovek pre recimo 100, 200, 300, 500 godina u vreme Svete Inkvizicije, srednjih veka praistorije, krenete na pijac, pojede vas mečka, izađete napolje da prošetate dete, uvate vas, veslate na gali 20 godina. Dakle, to što se dešava modernom čoveku i nemanje rode, jako je loš izgovor. Jako loš. Zamislite kako je izgledalo pre 200 godina, kada su ljudi služili vojsku 20 godina, dete nikad oca nije ni videlo. Kada su ljudi radili po njivama, radili polu za džabe. Mislim, sada ljudi imaju neka prava, pa imaju i prava na svoje vreme, neko vreme. Na kraju krajeva sami odlučuju kako će da ga provedu. Da li sa svojom decom, spavajući ili nešto. A onda ispada, hoćeš da kažeš da su moderni roditelji generacije razmaženih roditelja. Jesmo li razmaženi? Ja mislim da mi u stvari imamo priliku da pričamo o tome. Ranije roditelje niko nije ni pitao kako im je. Pa, mislim, porodice su živele više generacije u kući. Babe su služile i prababe zato da čuvaju. Prababa ljuska šljive, baba čuva dete, kuva ručak, a majka ide na njivu pa radi. I tako, majke su rađale na njivama, zbog čega je današnjim majkama toliko teže. Pa su nosile te bebe na njive, onda su morale da ih ostavljaju negde. Naravno da nisu sve majke baš živele u selu, ali većinsko stanovništvo jeste bilo. Sad zavisite koliko je bilo ratova, koliko je bilo svega. Tako da sada je tu čovjek još nekako i zaštićen. Ono što zvuči prozaično ljudska prava je jako, jako veliko civilizacijsko dostignuće. Da, ali kažeš i ti to negde ili to na koricama bi sad više. Da, kada bismo se sećali svega kroz što smo prošli dok smo imali bebe, natalitet bi drastično pao. Dakle, to je, naravno, to je sarkastično rečeno. Ima tu istine, možda. Ali da, ali zato ima neko pametniji od nas i on se zove majka priroda. I majka priroda čoveku ugradi ovako u čip, samo opstani. Jer kad to ne bi ugradila, mi bi se sećali. Ovako se sećamo kroz maglu, ne sećamo se dovoljno da ne bi opet napravili isto. Zato se mama priroda pobrine da mi pozaboravljamo ne samo porođaj, nego mnoge druge stvari koje su bile jako loše, pa smo sad recimo spremni da tvrdimo aj tad je bilo. Sad je isto kao pre. Pa jako dobro znamo da nije isto. Deluje mi da se Bob Živković koji je radio ilustracije fantastično uklopio sa tvojom rečenicom. Zašto voliš Boba? Bob mi je upravo napisao poruku na telefonu, pošto sam ja poslala delić teksta koji si ti poslala meni. Napisao je, ne nasedaj na provokacije. Zašto? Ne smiješ da pričaš zašto ga voliš ili? Šalim se, ne. Ja Boba zapravo vrlo kratko poznajem. Ljudi misle da smo mi zaista išli u obdanište zajedno, poznajemo se 3-4 godine i za to vreme smo napravili nekoliko mnogo lepih stvari. Ono zbog čega je meni Bob uvek bio dragi, onda kad ga nisam lično poznavala, je zato što ja imam osjećaj da Bob crta onako kao što ja pišem. I kada smo počeli da radimo zajedno, sam ja shvatila da meni je Bob nudio, evo ja da ti nešto, da ti crtam za blog, za ovo, za ono, i onda sam ja shvatila da uopšte ne mora da crta. On već ima crteže za moje nenapisane priče. Dakle, ja napišem priču, prelistam Bobove crteže i tačno pronađem ono što mi treba. Što izgleda tako kao da je crtano samo za moju priču. Divno te nacrtao, sviđaš mi se ovdje. Da ga ja najavim, on će biti gost u ovoj emisiji sljedećeg četvrtka. Sa uživanjem ću gledati. Radujem tome. Koji je tvoj uticaj, dakle i kao pisca, kao nekadašnjeg novinara, kao blogera, je li istina da si ti autor onoga
žmu, moj žmu. Da li je to od tebe poteklo? Prvo, autor toga nisam ja. Autor je Beograd, Srbija, kako god, negde u vreme... Dakle, nisi prva to izgovorila? Ne, u vreme 70-ih. Međutim, to je nestalo. Jednostavno izašlo iz mode kao što izađu mnoge igračke od reči koje se pojavljuju. I ja sam ga samo vratila nazad, a imenom ga je zapravo učinio Vujica Rešin Tucić, naš pokojni veliki avangardni pesnik koji je uređivao moje prve priče, odnosno prve dve knjige i lektorisao. I on je meni napravio junake. On je povećao imenice, prva slova, pa su tako nastali žmu, princeza, mali sin. On je rekao, to su tvoji junaci, oni moraju da budu velikim slovom. Dobro. Na kraju bih voljela da vidim koja je moć knjige. Dakle, može li tvoja rečenica, tvoja moć da vidiš lepotu malih stvari i lepotu roditeljstva da učini, da otvori oči čitaocima? Može li se preuzeti tvoj pogled na svet tako što ću čitati tvoju knjigu? Naravno da može, zbog toga što i moj pogled na svet je od nekoga preuzet. I taj neko je preuzeo od drugog, od trećeg, od četvrtog i od petog. Tako da, ljudi to rade, ljudi mi pišu i vole da pokažu da i oni imaju u kući ono o čemu sam ja pisala. Mislim, do duše najkraće je bila jedna čitateljka koja mi je napisala Ja sam ti. To je već ako skoro bilo zastrašujuće. Obično mi pišu da ja najvjerojatnije sedim u njihovoj dnevnoj sobi i gledam šta oni rade. Dakle, sve to o čemu ja pišem nije nešto što drugi ljudi nisu proživeli. Bez obzira da li su roditelji ili nisu roditelji. To se dešava svima i dešava se svakog dana. I puno pisaca je pisalo o tome. Jedino što to svako gleda na svoj način. To vam je kao kada slikate drvo. Neko će nacrtati grafiku, neko akvarel. Nekome će to biti sasvim apstraktno drvo. Ali da, to utiče na ljude. Zato knjige postoje, zato umetnost postoji. Da, u onom blogu malo pre Zašto majke, zašto roditelji treba da čitaju Jelicu Greganović, upravo to i jeste, zato što je ona jedna od nas i ne može o našim problemima da piše neko koji ih nije proživeo. Kako, gde si ti pokupila te tvoje životne mudrosti? Ja prvo uopšte nisam primetila da imam životne mudrosti, ali zaista ne. Prosto pisala sam ono što onako kao što u tom trenutku vidim određene stvari ili određene događaje, a ja se trudim zaista da ih vidim pre svega kroz oči humora, jer mislim da je humor, odnosno duhovitost, naša bolja strana, ne naša kao nacije, generalno ljudi, i da samo treba da se setimo da mnoge stvari nisu tako tragične i da je jako, jako malo stvari na svetu koje nisu smešne. Hvala ti. Ajmo, kad smo kod optimizma, ide nam nova godina. Imaš li želju? I uvijek ljudima poželim puno ljubavi i zdravlja. Mislim da sve ostalo može da se nabavi. Ja ti želim, tiraš. Hvala lepo. Hvala ti. Hvala ti. Mi se vraćamo za nekoliko minuta. Bila je ovo mama Jelica Greganović. Srbija bez redova i šaltera je naziv konferencije održane povodom 20. decembra, Dana e-uprave. Više o tom događaju u e-stvarima. Elektronska uprava će naredne godine biti jedan od oslonaca vlade Srbije u reformi i modernizaciji rada državne uprave. U godini koja je proglašena za godinu borbe protiv sive ekonomije, elektronska uprava biće značajna podrška aktivnostima koje će se sprovoditi u suzbijanju sive ekonomije. Zbog toga je njen razvoj jedan od prioriteta Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Direkcije za elektronsku upravu i Vlade Republike Srbije. Upravo ovo bio je glavni zaključak konferencije e-uprava Srbija bez redova i šaltera, koja je održana kako bi se kroz umrežavanje i razmenu mišljenja između najrelevantnijih predstavnika državnog, privrednog, medijskog i civilnog sektora dodatno unapredio rad elektronske uprave u Srbiji. Razvoj elektronske uprave jeste svakako prioritet Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i to je istaknuto više puta zato što elektronska uprava definitivno menja i samu upravu, a i menja kvalitet života naših sugrađana u odnosu sa državnim organima i sa državnom upravom. Takođe ćemo raditi i na uspostavljanju M-portala, znači svih ovih usluga na mobilnim telefonima, što će biti novi korak u razvoju elektronskih servisa.
Elektronska uprava, to je mereno u svim istraživanjima, ne samo kod nas, nego u razvijenim zemljama u Evropi, pre svega omogućava brzinu, efikasnost i transparentnost. A to je ono što se zahteva i što novi, savremeni, da kažem, modeli i tehnologije omogućavaju, a građani pre svega zahtevaju od državne uprave. Konferencija e-uprava Srbija bez redova i šaltera održala se drugu godinu za redom povodom obeležavanja Nacionalnog dana e-uprave. Organizovali su je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave, Direkcija za elektronsku upravu, Privredna komora Srbije, NALED, Američka privredna komora uz podršku Rnica, UNDP-a i kompanije Telekom Srbija. Imamo jednu dobru, uspešnu, napornu godinu iza nas. Da smo dobro radili, govori nekoliko pokazatelja, pre svega nezvanično smo 14. u Evropi po kvalitetu servisa koje pružamo građanima, zvanično 24. u svetu. Ono što govori da smo dobri je i podatak o broju korisnika. Imam zadovoljstvo da prebrojim duplo više korisnika za godinu dana sa 300.000, koliko ih je bilo prošlog decembra. Sada smo na preko 600.000 korisnika. Ove godine je 2 miliona usluga završeno na portalu elektronske uprave. I mi se nadamo da će samo biti sve više servisa. Imali smo ove godine e-bebu, znači 19.000 roditelja je prijavilo svoje dete za 15 minuta bez čekanja online, bez ikakvih šaltera. 10.000 Beograđana je predalo zahtev za upis u vrtić bez jednog papira. I ono što se mi trudimo i radimo to su pravimo, to su novi servisi. Ja mogu da najavim plaćanje poreza na imovinu u sledećoj godini. Naš cilj je da to bude već u aprilu. U okviru ovogodišnje konferencije održane su brojne prezentacije, kao i dva panela. Open data, otvorene mogućnosti za svakog od nas, i više e-governmenta, manje sive ekonomije. Kroz razgovor o otvorenim podacima, gosti skupa saznali su koliko su podaci koje država otvori za najširu javnost značajni ne samo za poslovanje privatnog sektora i države, već i za građane Srbije kao krajnje korisnike. Jednodnevni događaj je bio u potpunosti posvećen potrebama građana i predstavnika privrednog sektora za kvalitetnim i modernim državnim elektronskim servisima. Ulazimo u drugi sat. Budite sa nama. Evo naših tema. Od Šekspira do Sterije, kako je izgledala prva polovina sezone u Kragujevačkom pozorištu? Šta mladima nudi veliki nacionalni projekat nazvan Budućnost za pet? Kako u sezoni slava napraviti zdrave kolače? Šta je istina, a šta zabluda u vezi sa vežbanjem? O tome za pola sata. Podsećamo vas da nam se javite, čekamo vaše predloge, vaše primedbe. Možete ih poslati na našu e-mail adresu, tako stoje stvari, rtss.rs. Čekamo vaš komentar na Twitteru, a možete nas gledati i na YouTube. Najstarije srpsko pozorište, Knjaževsko-srpski teatar u Kragujevcu, kalendarsku godinu završava premijerom predstave Kirijanja po tekstu Jovana Sterije Popovića u režiji Dragane Varagić. Šta je obeležilo prvu polovinu pozorišne sezone? Ima li novca za nove projekte? Reći će nam Dana Ilić. Evo, Nataša, pozdrav još jednom iz Kragujevca. Novo je upravo to što si najavila premijera Kirijanje koja je bila protekle nedelje. Sterija je pripovedujući o Kirijanji zapravo ispričao priču o čoveku koji je imao novca, ali u njemu nije znao da uživa. U kulturi i za kulturu novca nikad dosta, ali Kragujevčani su uspjeli da sa onim sredstvima koje imaju naprave dobru predstavu. Premijeru smo gledali prošle nedelje. Sa nama je direktor Knjaževsko-srpskog teatra, gospodin Vojo Lučić. Dobar dan, dobrodošli u Tako stoje stvari. Kako stoje stvari u Kragujevačkom teatru? Dobar dan, pa samom činjenicom da smo pre nekoliko dana imali premijeru, stvari stoje jako dobro, budući da ova 2016. godina s aspekta pozorišne produkcije je za naše pozorište bila vrlo uspešna. Ova godina je bila u znaku dvojice velikih autora, dvojice klasika, Viljama Šekspira i Jovana Sterije Popovića. U prvom delu godine imali smo premijeru predstave San letnje noći Viljama Šekspira u režiji nemačkog reditelja Pierre Walter Polica.
A evo, kalendarsku godinu završavamo sa Kirijanjom. Dugo godina Kirijanja nije bio na jednoj pozorišnoj sceni u Srbiji, ali ova nova postavka u režiji Dragane Varagić i s ansamblom našeg teatra se pokazala kao pun pogodak. Zaista su sjajne reakcije i publike i stručne javnosti i mislim da je Kragujevac nakon mnogo godina dobio jednu predstavu koja zavređuje pažnju i koja sigurno ga pozicionira na ono mesto koje Kragujevačkom teatru nekako i pripada. Ipak je ovo najstarije pozorište u Srbiji. Igraju se predstave i prave se predstave za publiku, za one koji vole teatar. Jesu li sva mesta popunjena ovde za vas kao direktora teatra, to je važno, a i za glumce naravno? Pa naravno, najvažnije je da se predstave gledaju i da publike imamo i da imamo iz različitih generacija publiku. I mi se nekako trudimo da uspostavimo kontakt sa našom publikom, da je negujemo i održavamo i taj kontakt. I prosto da za svaku generaciju ima po neki sadržaj, odnosno neka predstava koja korespondira s tom generacijom. Repertoar našeg pozorišta je i bogat i šarenolik i s tog aspekta imamo i dosta publike. Ono što je za nas posebno važno jeste da se u pozorište vratila studentska publika, budući da je Kragujevac univerzitetski centar sa oko 10.000 studenata i bilo nam je važno da ih animiramo. U proteklih nekoliko godina to smo uspeli i to je negde i najveći uspeh i uprave teatra koja trenutno rukovodi pozorištem, a nekako je važno i za negovanje pozorišne publike, jer na kraju krajeva ta publika ostaje i narednih decenija. Hvala vam puno na razgovoru. Vidimo se i u početkom sledeće godine, dakle u drugom delu pozorišne sezone. Nakon Kirijanje, nova premijera, evo već sad to možemo da najavimo, 15. februara na Dan državnosti Srbije i godišnjicu osnivanja prvog pozorišta u Srba, Čehov, Ujka Vanja. I toliko, Nataša iz Knjaževsko-srpskog teatra, isprećajući jesen i čekajući zimu. Vidimo se. Hvala ti. Hvala. Studio Znanja, to je novi magazin našeg obrazovno-naučnog programa. Od 23. decembra, dakle svakog petka uveče, bit će emitovan na našem drugom programu. Tim predvođen Zoranom Živkovićem, on je autor i urednik, idejni tvorac emisije, vodit će gledaoce kroz svet nauke, obrazovanja i najrazličitijih ideja na jedan originalan način. U ulozi voditelja svake nedelje gledat ćemo Vinku Marinović i Ivanu Milenković, urednice i novinarke obrazovno-naučnog programa. RTS vam otvara vrata našeg studija znanja. Studio znanja je mesto na kome se na pojave iz svakodnevnog života gleda kroz prizmu nauke i to na jedan kreativan način. Naši gosti nisu samo poznati naučnici, profesori i istraživači kao što bi se pretpostavilo, već među njima ima i glumaca, sportista, muzičara, mađioničara i mnogih drugih umetnika između ostalog. Pa tako imamo neke koji osvajaju najviše vrhove sveta, neki osvajaju prestižne nagrade, dok se drugi bave različitim naučnim otkrićima u zemlji i u inostranstvu. I oni pokazuju da su nauka i obrazovanje sastavni deo njihovih profesija, iako na prvi pogled to ne deluje tako. Uvodimo elemente zabave i šova, ali i dalje ostajemo prevashodno obrazovni program. Dok sa jedne strane studija dopire muzika ili igra kojom se ilustruje nauka, sa druge strane naša publika zapitkuje goste o temama koje su im najprivlačnije. Pokušavamo da imamo što više praktičnih znanja, da neko kad gleda emisiju to može da upotrebi kasnije u svakodnevnom životu i da ima koristi od toga. Tu prevashodno mislim na samo razvoj i financijsko obrazovanje. Naravno, ne zaboravljamo i klasičnu trijadu, istinito, lepo, dobro. U studiju je bilo veoma interesantno, pogotovo zato što je ovo nešto sasvim drugačije od onih stvari na koje sam sada navikla da radim. Veliki broj ljudi, zatim publika koja u našoj emisiji nije slučajno tu. Moj zadatak je da u Studio znanja dovedem znatiželjnu publiku koja svojim pitanjima neće dati mira gostima. To su srednjoškolci, studenti i drugi mlade ljudi koji se bave zanimljivim stvarima i postižu velike rezultate u tome. Posebno ih istakao u emisiji priloge koji su nestandardno dobri. Uređeni su kao mali filmovi, bez bespotrebnih uopštavanja, jednostavno pričaju priču. Teme kojima se novinari bave u prilozima su posvećene nauci iz različitih aspekata. Moj zadatak je bio da zajedno sa timom ljudi iza kamere tu priču ispričamo na zanimljiv način. A mene su najviše zanimale te stvari koje su možda na samoj ivici nauke. Nauka i kupovina, nauka i moda,
Želeo sam da sportske sadržaje obrađujem kroz nauku, jer sam shvatio i uvideo priliku da se bolje izrazim kao novinar i da jednostavno pokažem šta sve stoji iza jednog sportskog rezultata. Moje interesovanje za arhitekturu proističe upravo iz toga što sam arhitekta po struci. I između ostalog, ja sam zgrade posmatrala kao ličnost. Istražujem šta sve možete raditi u slobodno vreme i kako ga iskoristiti na najbolji mogući način. U stvari, kroz studiju znanja mi samo pričamo obrazovne priče. Tako da ćemo mnogo bisera znanja otkriti u studiju znanja. E pa sa mnom je ovde Vinka Marinović, jedan od voditelja. Dobrodošla. Hvala, Nataša. Spremno počinjete, dakle, za dva dana. Spremna emisija. Sad se užurbano spremamo, a meni je u ime ekipe Studija znanja, autor i urednika Zorana Živković, je pripremao zadovoljstvo da najavim prvu emisiju. Ovaj prilog koji smo videli dosta dobro govori i deluje obećavajuće da nam stiže jedna vrlo zanimljiva emisija. Šta još možeš da nam kažeš? Dakle, osnovno što volimo da kažemo i kako urednik uvek kaže, unapređujemo formu na zabavan način, prikazujemo teme iz nauke i obrazovanja, pa tako i što kroz taj neki zabavni pristup u studiju, a što kroz priloge koji su, kako i sam kažem, nestandardno dobri. Dakle, imamo neobične priče o tome, saznaćete kako biljke osjećaju, recimo, ili na koji način sociofizika objašnjava psihologiju mase, sa druge strane kako je moda povezana sa naukom, sport, na koji način je povezan s naukom i mnogo drugih informacija koje ćemo pripremati iz nedelje u nedelje. Dakle, nalazite nauku i tamo gdje smo mislili da je nema. Tako je. Je li teško raditi, dakle, naučne teme na zabavan način, a pre svega da budu jednostavne, pojednostaviti neke? Ideja je da ono što je nama zabavno prikažemo gledaocima i da dok se mi zabavljamo i radujemo dok to kreiramo, da to na taj način jednostavno ispričamo i drugima. I naravno, gosti su ti koji su fenomenalan začin u tim pričama, jer su oni imaju interakciju u samom studiju, tu je mnogo ljudi i svi su negdje iz različitih oblasti. Kad se spoje da govore o jednoj temi, oni su genijalni. Kakav je Cane bio, videla sam ga malo pre u najavi. Zabavno, to ćete morati da vidite. To je vrlo neobična kombinacija, to ćete morati da vidite. Bilo je jako zabavno. Bio nam je Minja Subota i Cane, dolaze nam glumci, sportisti, naravno profesori i negde naučnici koji su istaknuti u svojim oblastima. Tako da su oni neobičan spoj. Vidimo to i po reakcijama njihovim između sebe. Dakle, prva emisija je ovog petka u 8 uveče na drugom kanalu. Da. I ajde nam reci, šta ćemo gledati ovog petka? Prva emisija, tragamo za uzorima. Dakle, mi znamo da smo negde otprilike i u detinjstvu svi podstaknuti time da imamo neke uzore. I sad, moderno društvo nam nameće neke uzore koji možda i nisu tako dobri. Razmatrali smo kako da se odupremo njima, kako da potražimo prave uzore, kako da se odupremo, dakle, lošim. Pomogli su nam kulturolog Maja Vukadinović, tu nam je bio i psihoterapeut i psihijatar Oliver Vidović, glumac Nikola Rakočević, a među sportistima često se pronalaze uzori, to se i znamo. Andrija Gerić je bio gost, bivši kapitan odbojkaške reprezentacije i danas psiholog i NLP trener. On priča o tome kako da se maksimalno dobro postignu neki sportski uspesi, koristeći tu sportsku psihologiju. Pričat ćemo o kvantnoj muzici. Gledaoci će saznati na koji način atomi mogu da sviraju, po znacima navoda, pa su nam gosti bili članovi LP Dua. I eto, negde ono što je posebno, samo uvek je publika neko ko je zanimljiv. Ovog puta to su studenti Beogradskog univerziteta. Oni su napravili najbržu formulu na svetu. Onda oni postavljaju pitanje u studiju našem specijalnom gostu, Aleksandar Bogović, profesor, direktor Instituta za fiziku. Znam kako je to kad počinje emisija. Imali treme malo pred početak? One pozitivne. Negde ja mislim da je to samo neka radost i sad iščekivanje da vidim. E pa srećno. Od naše emisije, vašoj emisiji, srećan početak. A danas vam iz emisije dozvolite donosimo priču o jednoj neobičnoj pušci, zove se Crna strela. I ne samo da dobro izubija rame od trze kad se iz nje puca, već i otegne ruku kada se nosi. Najvažniji zadatak svake vojske u miru jeste da bude faktor odvraćanja od napada na državu i njene građane. U ovoj emisiji predstavljamo domaću dalekometnu snajpersku pušku Crna strela M93, koja je sama svojim izgledom dovoljna da uplaši sve one koji ne misle dobro Srbiji i njenim građanima. Napravljena je sredinom 90. godina u fabrici Zastava oružje u Kragujevcu. Po ugledu na dalekometne snajperske puške iz Sjedinjenih američkih država, Zapadne Evrope i Sovjetskog saveza. Dalekometna puška
12,7 mm M93 namenjena je za borbu sa živom silom na otvorenom prostoru neborbenim vozilima na daljini do 1800 metara. U borbi i za borbu sa borbenim vozilima na daljini do 800 metara. Pogodna je za korišćenje prilikom gađanja osetljivih ciljeva kao što su avioni i helikopteri na stajankama, sredstva veze, sredstva za izviđanje i osmatranje itd. Dalekometna puška se koristi u brdsko-planinskim predelima kao i za borbu u graničnom pojasu. Pogodna je za uništavanje plutajućih mina na plovnim putevima. Dužina puške 1670 mm, dužina cevi 1007 mm. Kapacitet okvira je 5 metaka. Težina puške sa optičkim nišanom je 17 kg. Brzina gađanja je 8 do 10 metaka u minuti. Početna brzina zrna je 800 metara u sekundu. Dalekometnu pušku 12,7 mm M93 koriste pešadijske jedinice, vodovi za podršku, specijalne jedinice i jedinice vojne policije. Crna strela korišćena je tokom rata na Kosovu i Metohiji 1999. godine, kao i u sukobima na jugu centralne Srbije i u Makedoniji 2001. godine. Koristi se i u ratu protiv Islamske države. Dalekometnu pušku rasklapamo na sledeći način. Skidamo optički niš. Crna strela se proizvodi za dve vrste metka kalibra 12,7 mm. Američki sa čaurom dužine 99 i nešto jači ruski sa čaurom dužine 108 mm, koji koristi i Vojska Srbije. Zvanični korisnici su Srbija, Crna Gora, Makedonija, Jordan, Indonezija, Šri Lanka, Libija i irački Kurdistan. Budućnost za pet, to je naziv velikog nacionalnog projekta za mlade koji je pokrenula organizacija Centar EOS. Šta je zapravo ovaj projekat, kako može da pomogne mladima? O tome razgovaram sa Marinom Ugrinić iz Centra EOS. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Šta je Budućnost za pet? Budućnost za pet je projekat koji ima početnu ideju i cilj da studente, studentkinje, srednjoškolce, srednjoškolke, generalno upozna sa mogućnostima i prilikama i možda nekim zanimanjima koje nisu čuli tokom svog formalnog školovanja i daje im ideju dok su još u školi šta bi eventualno mogli da rade, na koju stranu bi možda mogli da se preusmere i da im damo savete gde tokom školovanja mogu da krenu da gledaju neke dodatne doedukacije, škole, stažiranja i na taj način možda pokušamo nekim interaktivnim i interesantnim predavanjima dopremo do njih i tako utičemo na taj poprilični proces nezaposlenosti kod mladih. To radite putem predavanja, je li tako? Da. I kako to izgleda? Koje su teme na tim predavanjima? Ko im govori? Pa evo, jedna od prvih aktivnosti jesu upravo ta predavanja koje održavamo tokom decembra i tokom januara u Impact Hubu u Beogradu. Ulaz je besplatan za sve srednjoškolce i evo već prvo sledeće predavanje je 23. u petak u 19 časova gde pričaju ljudi koji se bave digitalnim komunikacijama. Opet jedan poprilično sada interesantna stvar za mlade i uglavnom im pričaju ljudi koji su nekih desetak godina stariji od njih, znači i dalje nekim jezikom koji njima blizak, interesantan i pre toga smo imali predavanja o ljudi koji se rade u oblasti marketinga i PR-a. Nakon toga u januaru bit će i iz oblasti HR-a, IT-a i iz oblasti prodaje. Ono što je ideja da dođe neko koji je njima i dalje po godinama blizak, koji im prosto nekim njima bliskim jezikom objasni ja ovo
jesam ili nisam učio u školi. Je li budućnost za pet otvorena za maturante ili za mlađe? Ne, za sve. Apsolutno za sve srednjoškolce i srednjoškolke. Prosto dođu i čuju kako su oni na neki formalan i neformalan način uspeli da dođu do nekog zanimanja koje nije ni postojalo, na primjer, pre jedno 15 godina u Srbiji i kako su prosto izgradili svoj put. Super, zato što im daju poprilično iskrene savete. Evo da vam dam preporuku, nemojte radite ovo, probajte ovde, ja sam stažirao tu, ja sam volontirao ovde, ja sam tako nekako skupio svoja prva iskustva i super je, u stvari, prosto po pitanjima srednjoškolaca posle njihovih predavanja vidimo koliko je njima to interesantno, jer neko im je malo pokrenuo maštu da razmišljaju u drugom pravcu, kao pa i oni to mogu da urade. I u stvari to nam je pokazatelj da se njima to svidelo. Da li je ovaj projekat samo u Beogradu ili mogu mladi širom Srbije da posećaju slično predavanje? Samo ova prva akcija je u Beogradu. Nakon ovoga mi imamo aktivnosti i za srednjoškolce i za studente. Nakon predavanja u Impact Hubu u decembru i januaru imat ćemo 200 radionica u preko 100 srednje škola u Srbiji u 11 gradova, gde će se isto praviti ta kratka, jako interaktivna, zanimljiva, jezikom prilagođena srednjoškolcima predavanja, gde će im se pokazati kako se otprilike pravi CV, zašto je LinkedIn bitan, kako možda se pripreme za neke prve razgovore za stažiranje, za volontiranje. Dobro, spremamo, znači, mlade za svet. Spremamo ih za svet upravo na vreme dok su još u školi. I jeste li sami u ovom projektu ili imate pomoć? Da, nismo sami, zato i jeste ovako dobar. Projekat radimo u saradnji sa Unijom srednjoškolaca Srbije. Imamo podršku Ministarstva omladine i sporta, Coca-Cola fondacije i Vanda Communication. I svi mi zajedno radimo, mislim, poprilično dobar posao. Najlepše vam hvala što ste bili. Hvala vama. Gost emisije Tako stoje stvari, a zdravi kolači. To je ono o čemu svi sanjamo. Dakle, pogotovo u ovo vreme slava, a u protezanju imamo jedan recept. Upravo za zdrave kolače. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Gledate rubriku Protezanje, mi se družimo sa Svetlanom Negić, autorom koncepta Kuće srećnog stomaka, a ona, kao što je i obećala, za nas danas i za vas, naravno, priprema slatke kolačiće, ajde da kažemo tako, na jedan zdrav i jedan vrlo jeftin i praktičan način. Tako je, kao obično što radim na svojim kuvaonicama. To ću vam danas pokazati. Zovu se čajni kolačići koji su vrlo jednostavni. Znači, treba jedno 5 minuta dok se pripreme i jedno 20 do 30 minuta dok se ispeku i posle ćete vidjeti kolačiće u obliku finih bombona. Ajmo da vidimo šta nam je potrebno. Ti si se ovde potrudila da postaviš puno nekih stvari. Ne znam da li je to sve za ove kolačiće. Nije sve za to, ali evo krećemo prvo sa šoljom ovsenih pahuljica. Dobro. Zatim ćemo staviti šolju ovsenog brašna. Je li važno koje je brašno ili insistiraš na tome da bude ovsen? Ja koristim brašno koje, znači, ne koristim pšenično brašno, koristim ovseno, ječmeno, kukuruzno, proseno. Sad je stvar izbora koje ćete vi brašno staviti. Dobro. I sad staviš još jedno. Stavljamo ovseno. Najlepše je kad se pomešaju dve ili tri vrste brašna. Nikad nemojte da radite sa jednom vrstom. Mnogo su ukusniji hlebovi i kolači kada imate bar dve, tri vrste brašna. Znači, to je univerzalni recept u smislu. Kad god imate priliku da nešto radite sa brašnom, gledajte da stavite nekoliko vrste brašna. Tako je. Dobro, evo ja ovo mešam, nisam te ni pitala da li treba. Tako je. Dobro. Ti si već naučila. Jeste. Umeđu vremenu smo potopili suvo grožđe i brusnice u sveže ceđen sok od naranđe. Pa ćemo to sada da stavimo. Da, malo su nabubrile. Jeste. Poenta jeste da malo nabubre. Tako je. Koliko si naranđe stavila? Ja sam iscedila tri sveže naranđe i imamo recimo oko 200 grama sveže grožđa pomešanog sa brusnicom. Ono što je najvažnije... Da mešam ovo. Može da mešaš. Pravi se polako brašno, odnosno testo. Jeste. Dodat ćemo malo vode. Ti slobodno možeš dalje da mešaš.
I dodat ćemo bio prašak za pecivo. Kao što sam već napominjala, koristim bio, ne koristim običan prašak za pecivo. Zato što kakva je razlika? Evo ja ova sad... je bez aluminijuma. Aha, znači sastojci su praktično isti, samo što ova pa, bio verzija je, ima... jeste. Uh-huh. Dodat ćemo prirodni zaslađivač, to je med, jedna dobra kašika. Ogromna meda. Kašika, boga da. Znači, ovdje se ipak radi o kalorijama. Da ne misle, pošto je zdravo, da neće biti kalorično. Ovo je, može da se nazove energetski kolač, ali možete slobodno da jedete bez griže savesti, zato što su zaista sve prirodni sastojci i naravno zavisi koju količinu pojedete. Da. Znači, puno, samo da pokažemo gledalcima, ne znam da su dobro vidjeli, ovolika kašika meda. Znači, kad kažemo kašika, mislimo stvarno ovo je bila, na kašiku. Da. Dobra kutlača meda. Da. Evo. Dobro, sami proveravate gustinu, treba da bude malo gušće nego za palačinke, za palačinke recimo. Sve ih stavite u odgovarajuću meru i sve je spremno za 5 minuta. I dodat ćemo malo kakao, to je organski kakao koji je bez šećera. Ja bih ovo samo onda nazvala zdravi čajni kolutići, jer se ti je ovdje ubacila sve jedan jedini sastojak. A svi su nutritivno izuzetno zdravi. Jesu. I izuzetno povoljni za zdravlje. Tako je. E, sad ćemo da nalivamo kalupe. Dobro. Po dve kašičice idu u... U kalup. Da. Dobro, su neki plastični kalupi. To su silikonski kalupi raznih oblika. Kao što sam već ranije napomenula, postoje i zdravije varijante silikonskih kalupa. Svetlana, evo gotovi su naši čajni kolačići, fantastično izgledaju. Oni koji su sa čokoladom, da. Oni su dobili ovaj oblik, a oni u koje nismo stavljali čokoladu su dobili ovi kao ovi male drugi, bombonice. Da, ovi drugi su sa kakaom i oni bez čokolade i imaju izgled kao, kao bombonjera. Da, zaista ja mislim da u prodavnici ne mogu da se pronađu ovako ukusni, a poenta je bio da smo mi bukvalno za 5 minuta napravili zdrav, prirodan, ukusan, jeftin domaći keks. Tako je. Eto. Bilo ovo još jedno protezanje. Vidimo se sutra. Gledanje ovog programa omogućio vam je Bell Medic. Od nove godine vežbam. Mnogima će ovo biti pri vrhu novogodišnjih rezolucija i hajde da im danas pomognemo. Danas imamo 1000 informacija o vežbanju, stotine naučnih studija, ali ne znači da su sve tačne. Šta su mitovi, a šta je istina u teretani? To je tema naše fokus grupe. Koji je tvoj glavni motiv bio da odlučiš da počneš da vežbaš? U principu trenirao sam ceo život fudbal i onda sam imam naviku da treniram i u principu zdravlje je najvažnije, lepše se čovjek osjeća kada trenira. Glavni motiv je taj da se ja redovno bavim sportom, to je deo mog života. Rekreativno, ne profesionalno, ali prosto kada treniram život mi je lepši, bolje se koncentrišem, imam više energije, zdravija sam. Najbitnije mi je to zdravlje, dobro druženje, sad sam bio nikakav, znači... Kako sam počeo treniram, sve mi je bilo bolje. Bolje sam počeo da jedem. Sve tako neke sitnice koje pre nisam radio su mi ušle u naviku i sad mi je mnogo bolje. Da li si se konsultovala sa nekim pre nego što si krenula u teretanu? Pa, jesam, a da sam dosta stvari ovde saznala jer ima sjajnih mladih ljudi koji se bave time i žele da pomognu i da nam objasne šta treba, kako treba trenirati. Uglavnom sa društvom, mislim društvo mi ono trenira, drugar mi trenira boks i od njega sam najviše onako povukao i on je najviše nas onako maltretirao da dođemo treniramo. U početku je bilo teško sve, ali onda posle sve je laganije. Da li si znao koje su ti vežbe potrebne? U principu sam znao, a ono što nisam znao, raspitao sam se kod drugara koji su fitness treneri ili gledam na internetu, tako pa malo i to je to. Svaki put naučim nešto novo, ali mislim da je negde po mojoj konstituciji da mi najviše prijaju kardio vežbe. Ja iskreno nisam znao, ali vremenom sam učio i sad znam, ne treba mi nikakav ni trener, ni bilo šta, mogu dođem treneram sam. Šta početnike najviše interesuje kada dođu u teretanu? Uglavnom pitaju ishranu, pitaju kako da smršaju ili da poboljšaju izgled, da koriguju tu mišićnu masu i uglavnom to je to.
Gde grešimo kada vežbamo? O tome razgovaram sa profesorom dr. Draganom Mirkovim sa fakulteta, dobar dan, sa fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Dušan Rajić, jednog trenera imamo ovde u studiju, a drugi trener nas čeka u Nišu, Milan Jovanović, poznati kao Strongman. Dobro jutro, Milane. Dobar dan, u stvari. Da se čujemo? Dobro jutro. E. Dobar dan. Odlično se čujemo, ne znam kako vi mene čujete. Odlično, Milane, da krenemo od vas. Šta je najveća zabluda sa kojom ljudi dolaze u teretanu tokom vaše karijere? Šta ste videli? Najčešće kad dođu u teretanu je da smršam, da se zategnem, a da se ne nabildujem. I svi krenu odmah na one traki, na one treadmile, ono, nordijsko skijenje, a na tim mestima se uglavnom rešavaju posledice gojenja, probaju da reše, jer je to najjednostavniji oblik fizičke aktivnosti, hodanje i trčanje, a u suštini treba da se bave uzrokom. Uzrok je usporavanje metabolizma usled nedostatka mišićne mase, jer jedan deo života provedemo u razvoju, to je ono kad smo do 25. godine, a nakon, recimo, 30. Počinje da opada mišićna masa, a to opadanje mišićne mase se očitava kao usporavanje metabolizma. Većina tih kardioprograma nisu najbolje urađeni i samo dolazi do daljeg opadanja metabolizma jer se gubi mišićna masa. To je jedna od onih stvari koje ljudi ne znaju i uglavnom se time bave na pogrešan način. Jer ćete uvek najdeblje ljude videti baš na traci za trčanje. A svi oni koji su nešto vitki, zgodni, oni samo dižu tegove. Dakle, prvu lekciju smo od Milana sada vidjeli. Dakle, trčanje i traka nisu zamršavljenja. Ako ćemo da ubrzamo metabolizam, to su tegovi. Šta je vaša zabluda sa kojom ste se vi sreli? Pa ovo je apsolutno tačno. Nadovezao bih se da ono što je jako bitno, ljudi ne znaju da trening sa opterećenjem i trening sa tegovima ubrzava metabolizam i do 72 sata nakon fizičke aktivnosti. I upravo zato je jako bitno da kako ljudi koji žele da smršaju, da se reše viška masnih naslaga, ali i oni koji žele da očuvaju i povećaju mišićnu masu, neophodno je da u svoj trening sistem uvrste i trening sa opterećenjem. Aha, dakle, to je isto što je i Milan rekao. Dakle, to je jedna, da, to vežbe je snage pre... suštinskih zabluda. Ako ali, da, jedna od onako zanimljivih zabluda je bila tada, sve vreme mi se jedna klijentkinja javila koja je mislila da svaki dan mora jesti šećer ili neki oblik prostog šećera, jer u suprotnom njen mozak neće moći da funkcioniše. I onda je naravno to bio jedan proces ubeđivanja i zapravo objašnjavanja njoj da prosto njen organizam može da funkcioniše i tekako bez prostog šećera, naravno kao i njen mozak. Postoje složeni i prosti ugljeni hidrati. Izbacili ste te šećere i mozak je nastavio da radi. I mozak je nastavio da radi, da. Da. E sad ovdje imamo i profesora, zapravo vi ste fizičar, ili tako? Ali da vas pitam za početak, da li od fitnessa je napravljena jedna velika industrija u kojoj se stiče utisak da više ni to ne možemo sami da radimo, da ne možemo sami da vežbamo. Da li svi smemo da vežbamo? Pa, isključivo sami u teretani ili moramo da imamo? Kolege su pričale ovde... Vas pitamo što ste neutralni, niste trener. Pričali su ovde o zabludama i kada je neko početnik, kada nije vežbao i želi da počne da vežba, jako je važno da zna, odnosno da nauči pravilno da radi vežbe, bez obzira da li je to korišćenje određenih sprava ili je to trening snage o kojima su kolege govorile. Dakle, najpre treba da nauče. Zatim, postoje različite uzrastne kategorije koje samim tim što pripade određenom uzrastu već spadaju u takozvane rizične kategorije. Recimo, svi preko 40 godina predstavljaju takozvanu prvu grupu rizika kojima se preporučuje da obave lekarski pregled. Generalno, svi treba da... Dok nas nije obavezno. Svi bi trebalo da obave lekarski pregled pre nego što počnu da vežbaju. I bez obzira na to što čak i u pojedinim teretanama kod nas postoji običaj, odnosno vežbaonicama, da se potpiše saglasnost da smo došli da vežbamo zdravi i da sa time skidamo odgovornost od vlasnika teretane. Treba insistirati na tome da se, pored potpisa da je obavljen lekarski pregled, treba insistirati na tome da se popuni upitnik o trenutnom zdravstvenom stanju, o određenim... Ali to je kod nas sve pro forme, iako se... Jeste, ali recimo, ja za sebe smatram da sam fit onog trenutka kad sam uzeo upitnik da popunjem, ja sam shvatio da ja spadam u grupu rizika i tog trenutka su stvari postale drugačije. A koliko je važno da znamo sad, osim zdravstvenog stanja, koji su naši kapaciteti?
za vežbanje. Možemo li mi da pre nego što počnemo izmerimo koji su nam kapaciteti? Naravno, svako vežbanje mora da ima svoj cilj i shodno tome mora da postoji određeni plan. Da bismo taj cilj, odnosno da bismo taj plan napravili, moramo da znamo kakvo je početno stanje organizma. Zbog toga je neophodno da se pre samog vežbanja ustanovi koje su naši kapaciteti i nakon toga, na osnovu tih rezultata, potrebno napraviti odgovarajući plan. Danas... Upravo tako, da trener kao stručnjak iz oblasti fitnessa je tu da proceni sposobnosti vežbača novog i da u skladu s time organizuje njegov trenažni program. Ajde sad, znači to, da ipak nam treba trener. Ako mogu ja da dodam na tu temu, što je malo nekonvencionalno, ja smatram da je za jednog, kako im najčešće srećem, uhranjenog rekreativca koji nije u formi, može da bude pogubno da se radi testiranje kao što radi klasična američka škola. Ajmo da uradimo maksimalan broj čučnjeva, sklekova. To, osim toga što se dobije žestoka upala, može da dođe i do povrede. Moj mehanizam je, kao što je kolega maločas rekao, krenemo sa procenom, počnemo sa veoma malim intenzitetom treninga i to neko testiranje bude posle recimo 4-5 treninga kada počne da funkcioniše naš klijent u okvirima zadatog programa. Jer van toga ume da bude rizično. Moj stav. Niko to ne radi baš tako, ali ipak više cenim da mi se neko ne povredi na prvom treningu. Idemo sad na konkretne vežbe. Milane, jesu li trbušnjaci moćni, svemoćni? Ne. Ne. Apsolutno ne. Nego? Nisu, imate dve zablude na tu temu. To su one, ja ih zovemo, leteće veverice kod dama u godinama, kad se one nadlaktice zadebljaju. I što se u gradskom prevozu vide najbolje. I druga je salo na stomaku. Najbolji način za skidanje sala je težinski trening sa više zglobnim vežbama. Da se ne radi pregib u jednom zglobu, nego više zglobova. Time se podiže, da kažem, metabolička potreba organizma, podiže se opšta mišićna masa i to dovodi do toga da se sprečava gojenje. Drugi segment je ishrana koja će da redukuje znatno ugljene hidrate, jer ugljeni hidrati provociraju pankreas da luči insulin, skratit ću ovaj deo, insulin je hormon za zalihe. Ako ima više insulina u organizmu, ima više zalihe. Znači, težinski trening sa više zglobnim vežbama i pametno sa ugljenim hidratima minimizirati i koristiti ugljeni hidrat oko treninga. Dakle, trbušnjaci, kao i bilo koja vežba, ne skidaju salo. Hvala. Dakle, kada vidimo muškarce da crkavaju tamo radići trbušnjake, šta je bolje? Su li izdržaj možda? Ne, pa upravo je to poenta. Poenta je da 1000 trbušnjaka neće učiniti to da nestanu masne naslage koje prekrivaju naš trbušni zid. Jer nije poenta u trbušnjacima koje mi izvadimo. Mi kad radimo trbušnjake, oni spadaju u grupu manjih mišića. I mi tim pregibima koje radimo, mi jačamo trbušni zid, ali to nema nikakve veze sa procesom lipolize i razgradnjom masnih naslaga koje prekrivaju naš struk ili neki drugi deo tela. Tako da je jako bitno izvoditi, kao što je Milan rekao, višezglobne vežbe, vežbe kao što su čučanj, mrtvo dizanje, bench press i mnoge druge vežbe u teretani, kombinovati vežbe koje omogućuju veliku potrošnju kalorija, da bismo mi ubrzali metabolizam, sagoreli što veći broj kalorija i naravno uz adekvatnu ishranu se rešili tih masnih naslaga. Ja moram samo da kažem, da ste mi vi ovde zanimljiv gost zato što vi trenirate i to jest osobe koje imaju dijabetes, je li tako? Da. I oni mogu da vežbaju, nije mit. Dakle, da. Jeste, upravo tako. Pa pored rada sa sportistima i rekreativcima, ja sam jedini trener u regionu koji se bavi ishranom, treningom i suplementacijom osoba sa dijabetesom. S obzirom na to da ja imam dijabetes već 12 godina, dijabetes tip 1, koristim insulin i prosto pokušavam da ličnim primjerom pružim i savete i motivaciju svim mladim, pa tako i starijim ljudima sa dijabetesom u našoj zemlji, kojih ima 700.000, što je skoro 10% populacije, da mogu da vežbaju podjednako jako kao i svi drugi, ako ne čak i jače. Ali ono što je potrebno, znači potrebno je uskladiti doze insulina ili ostalih medikamenata koje se koriste, naravno adekvatnu ishranu i pravilan trening, jer najbolji trening bez adekvatne ishrane je kontraproduktivan. Tako da to je bitno i za osobe sa dijabetesom, a tako i naravno za rekreativce i sportiste. Profesore, u teretani često viđam zamotane i žene i muškarce u neke kese, neke duge
plastične gaće, ne znam šta je to. Da li je taj mit da ako se oznojim da sam bolje uradila trening? Tačno je da će na taj način osloboditi veću količinu toplote, ali će na isti način sprečiti kožu da diše, što je jako važno, jer taj respiratorni proces se dešava i preko kože. Tako da je taj efekat jako štetan, generalno posmatrano, a dobit kada je u pitanju gubitak ovih masnih naslaga o kojima su dvojica kolega pričali je gotovo nikakav. Nikakav. Dakle, džabe kese. Štetan zdravstven. Više dehidrirati, više se gubi sve više tečnosti, koju ćemo kasnije, naravno, vratiti, ali da bi došlo do procesa lipolize i razgradnje masnih naslaga, ipak moramo malo ozbiljnije da se pomučimo od samo obmotavanja folije oko struka. A šta mislite o tome? U svetu je sad postao trend sportovi tipa crossfit. I užasno visokog intenziteta treninzi koji maltene teraju na povraćanje i idu do intenziteta, do nesvestice. Da. Pa, jedna od najvećih mana crossfita kada se ne radi pravilno, upravo to što ljudi rade veliki broj vežbi i ne izvode za što kraće vreme i ne izvode ih na pravi način. Jer ne rade te vežbe pravilno, jer pokušavaju da postignu određeno vreme. Tako da crossfit kao i neki drugi oblik vežbanja, kada se radi pametno, planski, uz pravilno izvođenje vežbi, je dobar izbor. Jer koliko, ako je za sport važno da stalno podižemo svoje kapacitete, koliko smemo da idemo preko sobstvenih kapaciteta? Pitam vas o tim sportovima visokog intenziteta. Pa to je opet onda priča o početnicima i iskusnim vežbačima. Svakako da nije isto kada se crossfitom bavi neko ko nije pre toga vežbao, a kao što ste sad rekli, vrlo je popularan postao u posljednje vreme i odluči da to bude prvi način vežbanja, onda to može da bude jako zdravstveno štetno, generalno. A sa druge strane, ako se tim sportom bavi neko koje već ima neko trenažno iskustvo i ukoliko vežbe nisu pogubne za organizam, to može da ima benefit kao i svaka druga vežba. Samo je pitanje opet pravilnog izbora opterećenja, obima intenziteta. Da li ako imam upalu mišića, to znači da je trening bio dobar, a ako je nemam, nije bio dobar onda? To generalno ne ono ništa ne govori, upala mišića. To nije jedino, nije merilo. Znači, prosto neki ljudi, svaki organizam je za sebe. I prosto mi individualno reagujemo na određene trenažne procese. Upala mišića je definitivno jedan od pokazatelja dobrog treninga, ali ne ispoljava se isto kod svakog pojedinca. Međutim, ljudi ne trebaju da budu u zabludi da ukoliko nisu dobili nikakvu upalu mišića, da nisu ništa radili. Dakle, i to je zabludi. Međutim, najveći problem je ako ljudi urade pretrano jak trening i ta upala mišića ne sme trajati 5-6 dana. Znači, ono može trajati dan, dva, eventualno treći dan i da se tu već završi. To je već neki znak da je trening bio intenzivan i da smo mi, da kažem, vežbali jako, ali pametno. Već sve preko toga može postati povređivanje mišića, povređivanje tela i to ne samo da povređuje mišić, već dugoročno nas može uvesti i u stranje pretreniranosti, a samim tim utjecati loši na naš imunitet kao i zdravlje. To dobro zvuči, stanje pretreniranosti. Da. Ne deluje loše. Vraćam se Milanu, koji je sa nama u Nišu. Milane, dakle, ponavljamo to. Važno je ubrzati metabolizam. Vežbe snage su te koje ubrzavaju metabolizam. Ali mi žene imamo veliki strah. Uplašili su nas tegovima, zato što tegovi će nas napumpati i nabildovati. Šta ako to neću? Hoće li me teg? Uđite u bilo koju teretanu i dovedite mi jednu curu koja je nabildovana. Mnogo je teško ženski organizam da se nabilduje i to se ne dešava. Ono što vas čini buckastim nisu mišići, nego je to salo. Što kaže Schwarzenegger, kad skačeš sve što se trese, to je salo. I ne postoji ženski i muški mišić. Znači, žene veoma teško dolaze do hipertrofije drugog stepena, kada se uvećava volumen mišića, znači dimenzija mišića, žene najčešće se ostaju u prvom stepenu hipertrofije kada se povećava gustina mišića, odnosno dolazi do zatezanja mišića i sve one lepe žene, zgodne, što ih vidimo po časopisama, čak i poznim godinima, 35-40, nijedna od njih nema takvo telo samo zato što ona tako želi, ili su plastične operacije, nego su one vežbale sa tegovima. Aha, Milane, da li to znači da... Tegovi su nužni nakon, recimo, 30-te. Izvinjavam se. Da li to znači da mogu komotno da izbacimo trake i stepere i da trening počinjemo odmah sa tegovima? Ne moram uopšte da idem. Veća šansa,
veća šansa je da vas otmu vanzemaljci i postave za predsednika Marsa, nego da žena od 30 godina uđe u teretanu i iznenada, ju vidite, ja sam se nabildovala preko svake mere. Dobro. Znači, nema šanse. Dobro. Slobodno vežbajte. Samo dozvolite samo da završim misao od ranije. Kod procesa mršavljenja manje je bitno koliko se kalorija troši na samom treningu, pratite me pažljivo, već je bitno da se digne ukupna potrošnja organizma, da se digne, da se izrazim, kubikaža našeg motora. I samo na taj način, kada se digne potrošnja 24 sata dnevno, podizanje mišićne mase, mi smo na dobrom putu da smršamo. Ovu lekciju smo shvatili. Zapravo, za sve što se dešava sa našim organizmom postoji veoma jasno i logično objašnjenje. Kada je u pitanju taj famozni mit o kom već pričamo da li će žene da se nabilduju, u čemu je zapravo poenta? I muškarci i žene u telu imaju i muški hormon testosteron, kao naravno i ženski koji dominira estrogen. Tako da žene takođe imaju testosteron, ali ne u toj meri kao muškarci. I vidite koliko je samo muškarcima po teretanama teško da se nabilduju i postignu zavidni nivo mišićne mase, tako da je prosto fiziološki i medicinski nije moguće da se žene tek tako lako nabilduju sa toliko nižim nivoima testosterona od muškaraca. Tako da tu žene treba da zaustave svoju brigu. I na kraju, pošto svaki dan dobijamo stotine informacije o vežbanju i o važnosti vežbanja i naučne činjenice, i sve vas sam htjela da pitam, evo, dva trenera ovde kažu ubrzati metabolizam, a da li je i to možda mit? Da li imamo potpunu garanciju da vežbanje ubrzava uvek metabolizam? Može li se desiti da nam uspori metabolizam? To je izvesni dokaz, odnosno određene naučne studije koje govore u prilog tome da različite vežbe različitog intenziteta različito utiču na brzinu metabolizma. Ali, mislim da smo mi ovde promašili suštinu. Nijedno vežbanje, bez obzira što ja poštujem sve ovo što su kolege rekle, to su stvari akutni efekti. Suština je promeniti način života, odnosno stil života. Pa to ćemo od nove godine, da. Da, i gde je vežbanje samo jedan važan segment, ali ne i najvažniji. Pa to onda uključuje i iskrenu i zdrave navike, ali evo počeli smo od vežbanja. Hvala vam što ste bili gosti emisije Tako stoje stvari. Hvala i Milanu što je bio sa nama. Mahnemo ovde. Hvala vama. A iz bogatog programskog arhiva Televizije Beograd danas smo izdvojili biser redakcije dečijeg programa, seriju Hajde da rastemo. Prvih 20 epizoda ove serije snimljeno je 1969. A scenariju su pisali Ljubivoje Ršumović i Milan Brujić. Zaštitni znak serije bio je lutak Zozon, a njemu je glas poklonila glumica Tatjana Lukjanova. Razmišljam. Razmišljam. Hoćeš li da mi pomogneš, a? Hoću za zonu, jako možeš. Ja mislim da možeš, ti si mudra. Nedice, koje bi ti sklonosti preporučila za zonima, a? Jao, za zone, baš sam srećna što si mi postavio to pitanje. Vidiš, za zone, ja bih za zonima preporučila razne nežne sklonosti. Prva nežna sklonost bi bila sklonost prema raznim datumima. Naprimer, naročito prema rođendanima, jer rođendani su pogodni, da se vidi koliko su zozoni nežni i koliko su zozoni drugari. To smo zapamtili. Hvala ti. Druga nežna sklonost je sklonost prema lepoti. Čim ugleda neku lepotu, zozon treba da je se pokloni i kaže: lepoto, tvoj sam za ovu. Jao, i to smo zapamtili. Treća zozonska sklonost je sklonost prema zavičaju. Aha. Ma gde bio, ma šta radio, zozon mora da ima zavičaj u svom srcu, jer zavičaj je najlepše u zozonskom srcu. Jao, zapamtili smo i to. Eto, vidiš, zozone, kad zozoni imaju sve te tri nežne sklonosti, za ostale je lako, jer u tim nežnim sklonostima stanuju i ostale nežne sklonosti, kao što su hrabrost, poštenje, iskrenost. Tek sad znam koliko je lepo biti zozon. Zaista je lepo zozone, jer bez zozona svet bi bio pust,
a nežne sklonosti lutale bi svetom besposlene i tužne, jer ne bi imale gde da stanuju. A dogod je za zona, nežne sklonosti neće biti stambeno ugrožen. A što je Baja stambeno ugrožen, to nikom ništa, ali nema veze. Baja spava gde god stigne. Jednog zelenog dana, onog zelenog leta, kada je bela rada odlučila da cveta, neko je nekom rekao, najlepši san sam stekao, podelimo ga na dvoje, sad pola sna je tvoje. Spavajmo, sanjajmo, spavajmo, sanjajmo i doviđenja. Toliko za danas. Čekamo sutra na isto mesto i imajte lep dan. Tako stoje stvari.